Za ovu školsku godinu u našoj školi su predviđen prijem tri odeljenja prvaka u četiri obrazovnog profila, to je u četvrtogodišnjem trajanju elektrotehničar računara, u trogodišnjem trajanju trgovac, mehaničar motornih vozila i bravar zavarivač. Znači, imamo jedno kombinovano odeljenje, to je bravar zavarivač i mehaničar motornih vozila, pola razreda jedan profil, pola razreda drugi obrazovni profil. Da li ima dovoljno mesta i koliko je otprilike predviđeno učenika novih da primite? Pa po novom zakonu koji je promenjen negde u oktobru prošle godine, smanjen je broj učenika u odeljenju, bilo je do sada 30, sada je 28, tako da imamo znači po 28 učenika za svako odeljenje. Nisam sigurna baš da će biti dovoljno mesta za elektrotehničare računara, pošto koliko mi imamo informacije, poprilično je interesovanje za taj obrazovni profil, tako da samo 28 učenika će, oni koji budu imali najveći broj bodova, moći da budu primljeni u taj obrazovni profil. Za ostale ćemo videti kakva će biti situacija, ali mislim da je možda najmanje interesovanje za trgovce, da će tu biti nekako najpovoljnije za upis. Upis će biti 2. i 3. jula. Za upis, kao i svake godine, potrebno je svedočanstvo o završenoj osnovnoj školi, uverenje da su položili taj završni ispit, treba im izvod iz matične knjige rođenih i treba im lekarsko uverenje, jer mi smo srednja stručna škola za koju je potrebno da ispunjavaju učenice određene, da imaju te predispozicije za određeno zanimanje, tako da to lekarsko uverenje se dobija, odnosno prijave se u domu zdravlja za to i tamo će im lekari izdati lekarsko uverenje.